Κυριεϊμόν, φραγωνά. Monsieur Petropoulos, Ριεπίν. Ριεπίν? Oui. Что мне можете понудить за фрагонара? Имам роба, која ќе вама да се свиди. Ево, гледај, братко, гледај. Майол? Njega менял. Два капута, едне панталони. Још један майол? Oui, е ново. Ренуар. Ин ескиз, ме екселант. Матис. Добро, узијам Ренуара, Шагала и остало. Пристајем. А што ми можете понудити за Ријепина? Ево, могу вам понудити еден модерен капут. Англиски твит. Секретар на месије Волар мора бити денди обучен. Инвест. Немојте ме засмејавати, господине Петрополос. Шова. Ево, додајем уште и панталони. Прави, квалитетни, из Италија фланел. Не долази у обзир. Мерси. Господине Петрополос, мене занимају само слике. Изаберите, господине Шломович. Не знам. Можда ова. Ако ми додате уште 10.000 франци. У реду.